Krstić izašao, Novica, tačnije da menja Bjelica ili, on će biti taj koji će praviti eventualno faul. Kako se ušunjala! 5 sekundi do kraja, plus 4! Pustite ih nek šutiraju! Pustite ih nek šutiraju na koš! Pa nema veze! Neka šutnu! Dajte im jednu na naš račun! Doviđenja s Bogom! Dobro jutro finale! Dobro jutro Španija! Naša reprezentacija ide u finale! Borit će se protiv Španaca za final, za zlato! Naši momci imaju medalju! 21,4 godine, najmlađi tim na šampionatu! Pobeda protiv Slovenije 96-92 posle produžetka.